Dakle, vi na zidu ovde vidite naslov večerašnjeg predavanja, fenomen praštanja. I ako smo bili zaokupirani idejom o Božjoj bezuslovnoj ljubavi i blagodati, a to je veliko delo kojim nam Bog daje spasenje, onda večeras imamo jedan vrlo nezgodan test, vrlo ozbiljnu stvar, a to je ako hoćete da vidite čoveka koji je tom Božjom blagodaću pogođen i obuhvaćen i koga je blagodat osvojila, onda je to čovek koji prašta. A praštanje je fenomen. Garantujem vam da velika većina onih koji sede večeras i slušaju ovo moje predavanje, uključujući i vašeg predavača, imaju problema sa praštanjem. Praštanje je na neki način veliki izazov za čoveka. I kad god sam ovo predavanje stavio u ciklus i održao ga eho kritike i ne one negativne, nego pozitivne kritike, se provlačio do kraja mojih predavanja. Ljudi su diskutovali o praštanju, ali ja sam to morao da stavim. Zato što da ne govorimo o praštanju, a razgovaramo o evanđelju po Isusu Hristu, onda je to osakaćeno evanđelje. Ja ću vas voditi sada kroz neke detalje u ovoj temi o praštanju. I prva činjenica koju treba da istaknem, to je mi nemamo izbora. Ne samo da je Isus kazao da je praštanje u stvari praksa blagodati, nego je Isus zapovedio da treba da praštamo. Vrlo je zanimljiv tekst koji Isus dao i ja se ponekad šalim sa mojim kolegama i sa drugima i kažem kad ljudi odu na bogosluženje u crkvu, Isus to voli, ali ovo je jedini, koliko ja znam, jedina situacija za koju je Isus kazao da neko treba da ide iz crkve pre nego što je gotova služba. A znate šta to kaže, jel? Kako glasi taj tekst? Isus kaže u Evanđelju po Mateju 5. poglavlju 23. i 24. stih: zato dakle ako prineseš dar svoj k oltaru i onda se opomeneš da brat tvoj ima nešto na tebe, ostavi onda dar svoj pred oltarom i idi pre te se pomiri s bratom svojim, pa onda dođi i prinesi dar svoj. Dakle, šta je u stvari Isus ovde rekao? Da nesređeni odnosi među nama ljudima, koji se vrlo često sređuju praštanjem, su problem da mi budemo dobri molioci, da mi budemo dobri bogoslužbenici, da mi budemo dobri Isusovi sledbenici, da mi imamo efikasno bogosluženje. Jer kao što iz Biblije razumemo, bogosluženje nije kad telo dolazi u hram, u crkvu, nego kad duša dolazi Bogu. Da bi duša došla Bogu, imala bogosluženje, pravo i blagosloveno, ono što tu dušu razdvaja od drugih ljudi je problem. Isus kaže, trebalo bi srediti odnose, pa onda da imate blagosloveno bogosluženje. Jel te da su to malo krupne stvari, ali očigledno je da je bogosluženje Isusova zapovest. Bogosluženje je vezano za Božje praštanje i tu dolazimo do jedne od parabola koja je veoma poznata, parabola koju je Isus namontirao, koja u realnosti nikada nije mogla biti ostvarena, a to je takozvana parabola, teolozi je zovu parabolom o dva dužnika. Naime, o čemu se radi? Priča kaže da je neki čovek bio dužan onome koji mu je to posudio 10.000 talanata. Kad vi počnete da preračunavate tu svotu u današnjem novcu, u današnjem iznosu, ne u ono vreme, to je moralo biti izmišljeno. Niko nije mogao nikome biti toliko dužan. 10.000 talanata je nerealna cifra, nerealni iznos. Zašto Isus stavio taj nerealni iznos da je neko nekom dugovao? Da bi time prikazao koliko mi u stvari Bogu dugujemo. Znači, mi smo Bogu dužnici našim gresima, našim životom i mi to ne možemo da isplatimo. Šta mi možemo da uradimo da bismo izravnali greh i naše grešno stanje koje smo učinili? Nažalost, u nekim religijama se išlo ka nekim putevima. Monaštvo, zaveštanja, pa neki su čak išli tako daleko da su
polili svoje grešno telo i zapalili ga. I šta se dogodilo? Jedan grešni čovjek je umro i nije time postao pravedan. Znači, naš dug prema Bogu je preveliki i on se ne može vratiti. To je ono što je Bog nama oprostio, to je 10.000 talanata. Priča ide dalje i kaže da taj koji je dobio 10.000 talanata, okrenuo se, otišao je, on je čak i rekao vratit ću ti, verovatno da uopšte nije razmišljao. Jer o vraćanju takvog duga nema ni reči. Ali on se vraća i onda idući prema svojoj kući, susreće jednoga koji mu je bio dužan 100 groša. Šta je u stvari 100 groša? To je vrlo vratljiv, ne znam da li će stručnjaci za jezik oprostiti što sam upotrebio takav izraz. Dakle, to je ono što može da se vrati. Ako su radnici u isto vreme radili jedan dan za groš, 100 groša je koliko? 100 nadnica. To se može vratiti. Ali ovaj kome je oprošteno ono što nikad nije mogao da vrati, traži od ovoga da mu vrati 100 groša. A on kaže, pričekaj me i ja ću ti vratiti. I on je razmišljao, on je bio logičan. Zato što se 100 groša može vratiti. Ako se neko strpi, pa uštedit će se, stavljat će se na stranu, vratit će se dug. Ali Biblija kaže, isto priča kaže, ne, ovaj je kazao ne, nego ja ću tebe sada da odvedem na sud i ti ćeš da ideš u zatvor i ti ćeš da ležiš u zatvoru, u tamnici, tvoja deca neće imati šta da jedu jer dug mora da mi se vrati. I bit ćeš u zatvoru sve dok mi ne vratiš dug. Zašto Isus priča ovu priču? Ovu parabolu? Da bi naglasio da je praštanje njegova zapovest i da je praštanje ono što Bog od nas očekuje. Praštanje je paket iz kojeg ne možete nešto zadržati, a nešto izbaciti. Na osnovu onoga što je Isus rekao i što smo čuli čak i u uvodu koji je Judita lepo pročitala, oprosti nam dugove naše kao i mi što opraštamo dužnicima svojim. Ima teologa koji kažu najteža reč koja je napisana u evanđeljima je reč kao. Samo da ne piše kao. Ali vidite da je Bog vezao, kako da to kažem, vezao svoje praštanje za naše praštanje drugima. Zašto je on to uradio? Da nam onda i on ne bi oprostio? Ja ne verujem u to. Ja verujem da je on to rekao zbog toga da ljudi koji osete koliko im je Bog oprostio, ne mogu da ne oproste. Ne mogu ljudi koji su dobili od Boga praštanje da ne oprosti. I ako slučajno neće da praštaju, to pokazuje da nisu uopšte razumeli šta su od Boga dobili. Mi uvijek treba da se vraćamo na ono što je Bog nama dao i onda će sva naša razračunavanja se svesti na koji groš. To je dakle ono što je Isus rekao. Jedan pisac kaže, onaj koji odbija da oprosti, ruši most preko kojeg će sam morati da prođe. Znači, nama je potrebno Božje praštanje, ali ne samo to. Dolazi trenutak kad ćete i vi trebati praštanje, kad ću ja trebati od nekoga oproštenje, je li tako? Mi nismo imuni na ono što nije dobro. Mi nismo samo oni koji treba da pred njih dođe neko ko će da padne na kolena. I mi treba da idemo da padamo pred nekoga na kolena i u našim međuljudskim odnosima. A isto tako i veliki most koji treba da prođemo, a to je da nas Bog milostivo primi, je ono što je veoma važno. Ali sad se suočavamo sa sljedećom stvari, a to je, zašto sam ja u moj naslov stavio fenomen praštanja? Zato što praštanje nije prirodno delo. Praštanje nije normalna stvar. Praštanje je fenomen, praštanje je čudo. I mi ne možemo da praštamo dok ne završimo u naručju Božje blagodati. Ovo je jedini put i jedini način da možemo da oprostimo. Jer Immanuel Kant je kazao, treba oprostiti samo onome ko to zasluži. I to može lepo da sedne u naše ljudsko srce i da se to nama dopadne, je li tako? Ali ovo je rekao Kant, ovo nije rekao Isus. A postoji velika razlika. Dakle, oprostiti, da, to je božanski, ali je ljudski postavljati uslove i osvetiti se i vratiti milo za drago.
I Kant nije bio niko drugi nego jedan čovek koji je imao verovatno pametnu glavicu, ali koji nije imao srce. Je li tako? To je problem. Ja bih vam sada ispričao jednu ilustraciju, jedan stvarni događaj, koji sam našao u jednoj knjizi, pa ću pokušati da malo u knjigu, malo ovako, da ne propustim nešto što je veoma važno. Neki od vas možda vidite o čemu se radi. Simon Wiesenthal je u stvari bio mladi Poljak koji je 1944. godine imao 20. koju godinu, bio arhitekta i bio je od nacista uhapšen i bio je zarobljen. Tragedija je bila velika u njegovoj porodici. On je video, gledao je svojim očima kao mladić, kako nacisti hvataju njegovu baku i kako je stavljaju u jedan kamion gde su sve starice Jevrejke bile stavljene, odvežene, da se više nikad nisu vratile. On je isto tako video kako su njegovu majku isto tako uhvatili i nju su tako uklonili da je više nikada nije video. Ukupno u porodici Simona Wiesenhtala je bilo 89 likvidiranih osoba u njegovoj velikoj porodici. Jednog svetlog dana, kaže pisac, Simon Wiesenthal je u većoj uniformi nego što je bio on, dakle onoj robijaškoj uniformi sa Davidovom zvezdom na ruci, znači obeležen kao Jevrejin, kao Židov, je čistio oko jedne nemačke bolnice, čistio je s polja, lišće i ostalo. Prilazi mu jedna medicinska sestra i postavlja mu pitanje, jesi ti Jevrejin, samo da bi bila sigurna da nije greška. Kaže, da, ja jesam. Kaže, sledi me. I bolničarka uvodi Simona Wiesenhtala u bolničku zgradu, vodi ga kroz jedan dugački mračni hodnik do jedne sobe na desnu stranu i kada ga je uvela u sobu, on je video nešto što je izgledalo da je nečije telo i ona je izašla. On je video ufalčovano, uvijano u zavoje kompletno ljudsko telo. Postojale su samo 3 otvora, 3 rupe. 2 za oči i 1 rupa za usta. Ništa drugo. To je bio SS-ovski oficir Karl koji je bio ranjen i koji je bio na samrti. I koji je imao problema da umre. On je bio veoma opterećen onim što se događalo i onda je počeo da priča Karl SS-ovac svoju priču. Kako je rođen u Stuttgartu, kako je kao dečak bio veoma odani vernik i odlazio u crkvu i molio se Bogu. Ali je onda došao rat i onda pričao o jednoj drami koja se dogodila u jednom ruskom gradiću gde je njegova grupa vojnika zajedno s njim naišla na nagaznu minu i 35 nemačkih vojnika je poginulo. Kao osveta za ovo, Karl je jednu drugu grupu organizovao i onda su oni opkolili jednu kuću u kojoj su se nalazili Jevreji. Dvospratna kuća i tu je bilo puno Jevreja. I kaže, ne mogu da se otmem jednoj sceni, a to je čovek koji drži u naručju svog dečaka koji je morao imati 3-4 godine. I kaže da su ljudi sa drugih prozora i žene skakali iz te zgrade, a SS-ovci su uživali u živim pokretnim metama i ubijali. I kaže, slika čoveka sa detetom i očigledno da je tu bila majka koja je skočila i koja je bila pogonjena. I onda čovek sa dečakom koji skače dole. Kaže, to je slika od koje ne mogu da umrem. I tražio sam nekog Jevrejina da mu se ispovedim da bih mogao da umrem. I mislio sam da nema više ni jednog Jevrejina, da su svi likvidirani. Ali izgleda da sam ipak jednog dobio. U tom trenutku je Simon Wiesenthal ustao da bi izašao, ali ufalčovana i zavijena ruka ga je uhvatila i on je ostao dalje da sedi. I onda je završio Karl svoju priču i kazao je,
U posljednjim satima moga života smo ti i ja. Ja ne znam ko si, ja samo znam da si Jevrejin i to je za mene dovoljno. Ja znam, kaže, da ono što sam ti ja ispričao da je strašno, u dugim noćima ja to isto sve preživljavam, ali ja sada tražim oproštaj. Molim te, oprosti mi. Simon Wiesenthal je sedeo i dalje u svojoj stolici nekoliko minuta koje su za Karla, koji je umirao, bili strašno dugi kao večnost. I onda se polako podigao sa svoje stolice, okrenuo i zatvorio vrata. Mi znamo šta je Simon Wiesenthal kasnije radio. Ali postoje dokazi da ga je neoprošteno, strahovito opterećivalo. To ga je pratilo. 20 godina kasnije Simon Wiesenthal otputovao u Stuttgart i pronašao majku Karla i razgovarao s njom. Majka je svedočila o svom sinu, o mnogim detaljima. I šta vi mislite? Simon Wiesenthal nije imao snage da ispriča majci kako je Karl završio. Njegova poznata knjiga Suncokret se sastoji iz 2 dela. Prvi u kojem je ovaj opis, a drugi je u stvari poziv najeminentnijim ličnostima u svetu, na području religije, na području kulture i tako dalje, naučnici. On je napisao njima pisma i kazao: hoću odgovor od vas, da li sam bio u pravu ili nisam bio u pravu. Od 36 velikih imena u svetu koji su poslali odgovor, da li znate koliko njih je kazalo Simonu Wiesenthal: nisi bio u pravu, trebalo je da oprostiš? Samo 2. Jedan od njih, crni čovjek iz Afrike, i još jedan. Svi ostali su kazali: ti si bio u pravu. Ja neću da vam kažem da Simon Wiesenthal nije bio u pravu, ali Simon Wiesenthal je poneo teret koji je verovatno bio njegov teret do kraja života. Dakle, neprirodno je oprostiti i teško je oprostiti. Očigledno da je vrlo teško. Mi imamo čak jedan biblijski detalj. Ja sam kao dečak odlazio u crkvu i slušao priču o Josifu i o njegovoj braći. Neki od vas znate kakva je to priča. Naročito je zanimljiva i čudna u trenutku kada Josif drži veliko bogatstvo u Egiptu, a njegova braća dolaze da kupuju hranu. I kad čitate kako se Josif ponaša prema toj svojoj braći, kada dolaze pa odlaze pa ponovo dolaze, i onda on stavlja neke čaše gore, pa muva, pa jednog zadržava u zatvoru, pa ga pušta, pa drugoga drži. Kao dete, to je za mene bila zanimljiva priča. Danas ja vidim da je u stvari Josif imao jako veliki problem i ponašao se nenormalno. Znate zašto? Zato što je on poznavao svoju braću, a oni nisu njega poznavali. I trebalo je oprostiti. I još uvijek nije bilo oprošteno i Josif se očigledno borio sa praštanjem i nepraštanjem. I onda moja Biblija kaže da je u jednom trenutku zatražio da izađu svi drugi koji su bili na njegovom dvoru, on imao svoju palatu, da samo ostane on i da ostanu njegova braća. I kad se to dogodilo, čitate u Bibliji šta se onda zbilo. Onda je odjedanput Josif vrisnuo. Biblija kaže da je tako glasno vrisnuo da je faraon na dvoru čuo vrisak i kazao je: šta je s Josifom? Je li Josif bolestan? A Josif nije bio bolestan, nego je Josif oslobađao problem. To je bio vrisak koji je oslobađao zatočenog, zarobljenog Josifa, koji nije oprostio. I taj vrisak je bio u stvari oslobađanje. Definitivno on je zagrlio svoju braću i Josif je oprostio. Ali je bilo teško. Izgleda da mora da se vrišti. Jer neoprošteno, onaj koji nije oprostio stalno nosi sa sobom onoga ko mi nije oprostio.
On ga ima na umu, on ga ima pred svojim očima, on ga ima u svojim rečima, on ga ima u svojim planovima, on ga ima u svom ponašanju. Jedan rabin koji je došao u Ameriku pre mnogo godina i počeo da se ponaša vrlo normalno, privukao je pažnju nekih i neki su ga pitali kako si ti, kaže, prešao preko svega toga, došao je iz Nemačke, Drugi svetski rat i sve ostalo. I onda je on kazao, ja sam odlučio, kad sam krenuo u moju novu zemlju u kojoj ću da živim, odlučio sam da sa sobom ne ponesem Hitlera. I to je jako dobro rečeno. On je odlučio da živi mirno i da živi srećno i zato Hitlera sa sobom nije poneo. On ga je ostavio tamo odakle je došao. Ja neću da kažem da mi imamo takve neke ličnosti da ih se oslobađamo. Ali onaj koji ne prašta drži sebe u zatvoru, a ne onoga kome nije oprostio. I očigledno je da je to neprirodno delo, ali je očigledno da je to jedini put kojim treba da idemo. Reč oprostiti je u mnogim jezicima reč koja podrazumeva dar, davanje. Kad oprostiš ti nekome daš dar. I to se ne slaže sa onim što mi kažemo, da, oprostit ću ti, ali ćeš ti morati jako dobro da se meni izvinjavaš. Mi vrlo često ljude držimo na uzici i hoćemo da im oprostimo, ali će oni morati to jako dobro da plate, jel te? U reči oproštenje stoji ideja o poklonu, o daru. Kad oprostiš, ti si dao dar. Recimo, u nemačkom jeziku, koji ja ne znam, ali sam pravilno napisao, jer su mi drugi me naučili, je ideja o dati. Jel te, vi koji znate nemački, verovatno da prepoznajete tu reč. U engleskom jeziku se nalazi reč giving, davati, dati. I forgive je oproštenje. Zanimljivo je da je u grčkom jeziku to još dalje i dublje. Oproštenje je u stvari oslobađanje. To je kao ptica koju ste držali u kavezu i onda ju u jednom trenutku pustite, otvorite da ona odleti. Znači to je oslobađanje. Oproštenje na grčkom jeziku je oslobađanje. I sada dolazimo do vrlo važnog dela, a to je praštanje ili oproštenje je delo blagodati. Ne samo da Isus nama kazao da oprostimo i uputio nas na božansko praštanje nama kao silu da u njoj možemo da oprostimo. Dragi moji, Isus je oproštenje napravio kad je umirao na krstu. Oproštenje nije samo objavljeno kao ideja i kao potreba, oproštenje je delo. Isus je stvorio oproštenje dok je visio na krstu i to je u stvari delo blagodati. Čitamo tajanstvene reči Isusove dok je visio na krstu, a Isus govoraše, oče, oprosti im, jer ne znadu šta čine, a deleći njegove haljine bacah u kocke. Isus se na krstu moli za one koji su ga razapinjali. I ne samo da se moli za njih, nego otvara na krstu divnu nebesku fontanu blagodati, praštanja. I kad mi vidimo Isusa koji prašta i kad vidimo Boga koji odmah posle toga dokazuje da prašta, prvi rezultat, prvi plod Isusove blagodati i molitve praštanja na krstu, znate kad je usledio? Samo posle nekoliko trenutaka. Onaj razbojnik koji je zamolio Isusa za spasenje, šta je Isus rekao? Delo praštanja koje je poteklo sa krsta Golgotskog iznad Jerusalima i kao bujica potekla ovim svetom u kojoj se kupaju grešnici i dobijaju Božju blagodat. Kad Bog prašta onima koji razapinju Gospoda Isusa, znate šta to znači za mene? To znači da i meni prašta. Ko sam ja da negiram Bogu pravo da mi oprosti? I vrlo često ljudi kažu, znate šta, to što sam ja uradio. Postoji ljudi koji neće da im Bog oprosti, koji rađe žive sa krivicom. Ja vas pitam, da li su to ljudi koji su pravedniji od Boga, imaju veći osjećaj za pravdu, pa ne mogu da pređu preko svojih stvari?
Neki imaju taj problem, drugi imaju problem da oproste drugima. Da li to znači da mi smo veći pravednici, imamo veći osjećaj za pravdu nego što je Bog? Ne, ni u kom slučaju. U toj Božjoj sili praštanja se nalazi snaga za naše praštanje. Praštanje nije verska sentimentalnost. Praštanje je sila. Ja hoću večeras da vam kažem da vi koji ste ovo već doživjeli u svom životu, makarios, blago vama. A mi ostali koji s vremena na vreme imamo određene probleme, nemamo drugi put nego da u Božjoj ljubavi i u Božjem praštanju i primanju nas samih primimo svoga bližnjeg. I da ne čekamo da on ispuni određene uslove. Blagodat je jedina sila u svemiru dovoljno moćna da prekine lanac koji je robio generacije. Samo blagodat topi kamen nemilosti. Nepraštanje je, dragi moji, jedan pakleni lanac osvete, činjenja zla i revanšizma. Ja hoću da vam kažem, vi ćete se verovatno složiti sa mnom, da najveće svetske tragedije, najveća ratovanja i najbolnija ratovanja u koje mogu da se uvrste i neka iz vrlo bliske istorije na ovim prostorima, imaju objašnjenje u pametnim umovima u sljedećoj stvari, a to je lanac zla i osvete. Revanšizam, da se vrati. Znate u čemu je samo problem? Što nikad kad se vraća ne napravi se nula, nego uvijek ima neki dug. Uvijek se zaključi da nije dovoljno vraćeno ili da je previše učinjeno i onda šta? Pakleni lanac se ponovo okreće. Istorija to ponavlja i događaju se nakon pauze od 20, 30 ili 40 ili 50 godina nova krvoprolića. Zašto? Zato što se nije oprostilo. Ali to što se događa na velikim prostorima, među mnogima, među masama, događa se u životu svakog čovjeka pojedinačno. I svaki čovjek pojedinačno zna šta je revanšizam, zna šta je osveta. I u našim međusobnim odnosima mi nikad ne ispravimo stvar kad vraćamo na nulu. Uvijek za svaki slučaj malo više napravimo. Jel? I onda šta dolazi? Dolazi red na onu sljedeću stranu. Taj pakleni, strašni krug zla dela i vraćanja može da se prekine samo kao što je Josif učinio. A to je da vrisneš i da oslobodiš problem iz sebe i da oprostiš. Samo blagodat topi kamen nemilosti. I praštanje je na kraju krajeva delo vere. Znate zašto? Zato što je Bog bolji sudija. Kad ja hoću da raščistim stvar, ja u stvari Bogu kažem, Bože, ostani ti po strani, ja ću ovo da sredim. I kad nećemo da praštamo, mi u stvari Bogu oduzimamo pravo da On sredi, da On odluči, da On ispravi. A Biblija kaže da je Bog bolji sudija. On će to bolje učiniti. Zato apostol Pavle kaže, nikome ne vraćajte, šta kaže dalje? Zlo za zlo. Promišljajte o tome šta je dobro pred svim ljudima. Ako je moguće, koliko do vas stoji, imajte mir sa svim ljudima. Ne osvećujte se za sebe ljubazni, nego podajte mesto gnjevu, jer stoji napisano, moja je osveta, ja ću vratiti, govori Gospod. Dakle, hajdete da damo sudijsku stolicu onome kome ona pripada. I onda, samo još jedan minut, moje reakcije na ono što sam vam večeras kazao. Praštanje je ljubav praktikovana među ljudima koji slabo vole. Kad praštaš, onda onima koji slabo vole manifestuješ ljubav. I onda moje razmišljanje jeste, a možda i vaše, ja često kažem oprošteno ti je, ali čak i kad izgovaram te reči, moje srce ostaje gnjevno i ogorčeno. Još uvijek hoću da čujem
kako sam ja ipak bio u pravu. Čak i ako kažem oprošteno ti je. Još uvijek hoću da čujem izvinjenje. Još uvijek hoću zadovoljstvo primanja neke pohvale za uzvrat, ako ništa drugo, bar pohvale što sam bio tako spreman da oprostim. Ali Božje praštanje je, ja to moram da znam, bezuslovno. Ono dolazi iz srca koje ništa ne zahteva za sebe, iz srca koje je potpuno ispražnjeno od traženja svoje slave. Božansko praštanje je ono što treba da tražim svakoga dana. Ono me poziva da ne prestajem da prelazim preko svih mojih argumenata koji kažu da oprostiti nije mudro, nije zdravo i nije praktično. Ono me izaziva da pređem preko svih mojih potreba da dobijem zahvaljivanja i komplimente. Na kraju, praštanje zahteva od mene da napustim taj deo moga srca koji je ranjen, koji je povređen i koji zahteva da držim drugoga pod kontrolom i da uklonim uslove između mene i onoga kome treba da oprostim. Sutra naveče je pauza, zaslužena, jer smo bili svako veče ovde zajedno. Iskoristit ćemo je na razne načine. Ja vam želim lep sutrašnji dan, ali nemojte da zaboravite petak naveče u 6 sati. I nadam se da nećete, ja jedva čekam predavanje u petak naveče. Kako je Isus postupao sa čovekom? Kako je Isus tretirao jednu ličnost, jednog čoveka, jednog pojedinca? To je evanđelje Isusovo u postupanju prema čoveku. I time ćemo se baviti u petak naveče. Dakle, u 6 sati. Do tog trenutka ja bih vas pozvao, ako imate volju, da se pomolimo Bogu nakon jednog ovakvog razmišljanja o praštanju. Možda ćemo trebati da u tišini kažemo: Gospode, pomozi mi da oprostim. Oče naš nebeski, hvala ti što si nam kazao i pokazao kako možemo da praštamo. O Bože, molimo te da nam pomogneš da uđemo u naručje tvoje blagodati i da shvatimo kako nam je 10.000 talenata oprošteno. Kako nam je oprošteno zauvek, potpuno, bezuslovno, a nismo mogli da platimo. I još uvek i nikada nećemo moći da se odužimo. Tvoje spasenje i tvoja ljubav će kroz čitavu večnost biti besplatna, u kojoj ćemo moći da uživamo. A dok to ne dođe na ovoj zemlji, kad među nama ima razmirica, ima dugova, ali su svi oni izraženi u grošu, jednom ili nekoliko. O Bože, molimo te, pomozi nam da toliko budemo obasjani tvojom blagodaću i tvojim praštanjem, da praštamo. Iako je za ljudsko srce to fenomen, iako je čoveku nemoguće, ali ti si, Spasitelj, ukazao da je Bogu sve moguće. O, molimo te, pomozi nam da oslobodimo zatvorenika u našim srcima i da možemo da budemo radosni što smo oprostili. Ja te molim za naše domove, ja te molim za naše bračne drugove, ja te molim za našu decu. Blagoslovi svakoga koji je večeras ovde bio i koji stoji sada. Čuvaj nas na putu do naših domova, daj nam sutrašnji dan i novu priliku da ponovo gledamo i slušamo o Isusu. Ovo te molimo, Oče naš, u Isusovo ime. Amin. Laku noć i prijatno.